Gospodine Mijok, prvo moje pitanje. Kada smo poslednji put bili ovde, ovaj betonski deo nije bio urađen, mi smo u levoj strani. Da, da. Dakle, dosta toga je urađeno. Da, da, naravno, ovo je sekundarna obloga koja je urađena postavljenu hidroizolaciju, znači ovo je već završna faza izgradnje ove tunelske cevi i sad posle toga dolaze instalacije, tako da tunel već dobiva svoju konačnu formu, ostaju školovozi, drenaže i tako dalje. Ako bi u nekim procentima razgovarali pre kolovoza, u kojoj smo fazi još? Koliko je stepen završenosti, ovo je oko 95% završenosti tunela. Da. Ova leva strana je probijena? Leve tunelske cevi, ona je probijena u avgustu, a desna tunelska cev je probijena 17. oktobra i u njoj imamo još neke završne radove tamo oko ulaznog portala i onda krećemo i sa desnom tunelskom cevi sa izgradnjom sekundarne obloge. Idemo da obiđemo levu tunelsku cev pa ćemo na kraju čuti sveukupne izjave. Važi istorija. Jesu ovo radna svetla ili? Ovo su svetla, gradilična svetla, gradilična svetla. Više radna svetla, da, je tako? Da, da, svetlo će biti gore. Da, svetlo će biti gore. Tu su ovi otvori koji su predviđeni. Da. Tu će biti šta sve, oni telefoni, SOS? Da, po posebnom projektnom dokumentacijom je definisano i ugovaraće se opremanje tunela, način kontrole svih tunela na sektoru kojim će se komandovati iz jednog centra. Da. A bit će opremljeno znači sa evropskim standardima koji se podrazumijevaju. Dakle, ovo će biti pravi evropski tunel? Jeste, jeste. A ove gvozdene obloge, kako se ovo zove, šta je ovo? To je armatura za sekundarnu obloge. Šta znači ovo sad ovde, Mijok? Da, ovo je klapanje sa ovom vezom, tehnološki ovako predviđeno, znači ovo je armatura i hidroizolacija, vidi se sad u preseku za sekundarnu oblogu i za poslednje ove veze sa... Ovde će biti veza jedne sa drugom stranom. Tako, tako. Kako beše dužina ove strane, leve je? Leva strana zajedno sa ovim cutting coverom, sa izlaznim delom koji se zatrpava je oko 476 metara. Tu smo već pri kraju, je li tako? Da, ovo je ulazna strana tunela, znači ulazni portal, a mi smo ušli u tunel na neizvesni portal. Evo ovde se na snimku vidi kako izgleda oplatak. Da, da. Kojom se i kompletna tehnologija i izvede sekundarne obloge. Da se radovi izvode 7 dana u nedelju, 3 smene, tako da imali smo najveći progres radova na sektoru na tunelima, zato što nismo bili ugroženi sa nepovoljnim vremenskim uslovima koji su bili karakterični za ovu godinu. Koliko radnika ukupno radi na tunelu? Pa promenjiv je broj radnika u zavisnosti od tehnologije koje se radi, ali u smeni je oko 30 ljudi. Boga mi, teški uslovi, ovde duva promaja, vetar. Jeste, promaja je, hladno je, tako da, da, tunelski deo je... Navikli se oni. Pa jeste, jeste, jeste.
su ove velike mašine koje to rade? Da, ovo je pokretna skela koja je sastavni deo tehnologije za izradu sekundarne obloge. Ja bih rekao da je ovo izuzetno težak posao. Mašina, jeste. Zahtevan i sigurnosno i tehnološki ozbiljan posao. Srećan rad. Malo ladno. Ladno, da. Ovde je minus, a? Ili vetar duva? Vetar duva, pa ovaj... Zato, da. Drugačije.